Selo Grnčar, nadomak Babušnice, rodno selo generala Vladimira Lazarevića, u naselju u kojem i danas živi familija Lazarević, njegova rodna kuća. Odmah pored živi njegov rođeni brat, 83-godišnji Milojko Lazarević. Ja sam se raspakao, nisam mogu pričati. Slušaj, pričali smo, dolazio si šta, svi su mi volji da dođe. Radostno sam, samo čekam da dođe, ali ako može da dođe živ, to je. Sad skoro su ga pristali oko i... I njegovo zdravlje je narušeno? Da, narušeno zdravlje i njegovo, nije ni on. Pa čuli smo se sad pre 4 dana kad je bilo tu, zvao me, da smo razgovarali. Ne samo brat i njegova porodica i njegov zet, ali i kako kažu i svi meštani, svakodnevno su sa brigom pratili kako je proticalo suđenje i služenje kazne. I svakodnevno se raspitivali o zdravlju generala Lazarevića. To čitavo selo je to pratilo, svi ljudi koliko ih nas ima ovde. A nismo, mislim, puno, to možda ima 50 čovjeka u ovo selo, nema više. Tako. I svi su, mislim, ovako... Agilni za njega, svi su radosni da će da se vrati i tako. Pogotovo ovi Moravci prolaze svaki dan, pitaju za njega. Oni pa bili kod njega u rezervu dole na Kosovo. I oni uvek pitaju kad će dođe, kad će dođe. I sad ste dočekali? Sad smo dočekali, ono Madonna i laze ovaj, pita me. I pa rekao u četvrtak, trećak. Ipak dočekuju ga i sa tugom, jer Lazarevićeva rođena sestra nije dočekala da ga vidi na slobodi. Preminula je pre manje od 2 meseca. Nama se je javljao svaki 20 dana. Sa sestru je razgovarao i tako bio voljen da ga dočeka. Ali nije moglo. Tako. Sestra moja umrla? Umrla, da. On je, mislim, bio previše tužan kad je to čuo. Teško je podneo. Ovde svi očekuju da ubrzo i po dolasku u Niš general Vladimir Lazarević poseti i svoje selo Grnčar, gde je rođen, gde je završio osnovnu školu i gde ima mnogo rodbine i prijatelja.